Dragi prijatelji, veliki pozdrav iz Grčke. Da li sam ja i ova grupa koja je sa mnom, sada posljednja grupa koja je ušla u Grčku i došla na letovanje ove godine? Jer sam se zaprepastila sada informacijom koju je objavio Tanju, niko ni manje ni više, i RTS je objavio da od sutra se zatvaraju granice sa Grčkom. Mislim, stvarno neverovatno, ja ne znam zašto se zatvaraju granice. Evo, ja hoću da vam pokažem more i ovde je stvarno divno. Rekao je Ivica Dačić i rekli su ovde u ambasadi u Atini da mi možemo da ostanemo do kraja našeg aranžmana i da se vraćamo onda za Srbiju. Nadam se da je kod vas sve u redu i šta se dešava, molim vas, pišite mi. Ja ću da vam pokažem ovde more i da vidite kako je tu kod nas, gde se mi nalazimo, na Egini. A molim vas, pišite mi šta se dešava i zašto se zatvaraju granice. Malo da vam pokažem vodu, malo da plivam. Stvarno, voda je fantastična, sve je tako lepo ovde. Ali ja ne znam šta se dešava, ja sam mnogo zabrnuta. Jer se nešto strašno dešava u Srbiji, mi ovde nemamo informacije. Ovo sam dobila link od jednog prijatelja, i to iz Londona, uopšte ne da me neko lično obavestio. Molim vas, pišite šta se dešava. Zašto se zatvaraju granice sa Grčkom od sutra? Katastrofa. Mislim, pokazat ću vam, pogledajte u produžetku kako je ovo. Kakve su ovo pat? Evo izađe. A ova crna i bela, evo. Ja se zgranula, znači kako ovo patke, vidite, uživaju. Dragi prijatelji, veliki pozdrav iz Grčke sa letovanja, sa Egine. Sada ću da vam pokažem plažu. Evo, dragi prijatelji, da vas pozdravim iz Grčke i da vam pokažem ovde kako je lepo danas i prepuna je plaža, ali stvarno prepuna, ljudi uživaju. Vruće je, ne mogu da vam opišem. Ima nas puno Srba ovde, ali pošto je nedelja, ima mnogo i Grka koji su došli iz Atine. I evo, uživaju za vikend ovde. Juče došlo hiljade i hiljade automobila na Eginu, došli su trajektom kao i mi svi. I ovde su prepune danas plaže, sutra je ponedeljak. Grci će da se vrate da rade, neki će da ostanu, jel? Ali ćemo mi da ostanemo ovde. Ovo je mesto Agia Marina i ima prelepu veliku plažu, ima divne apartmane. Ima, evo, vidite kako je velika plaža, lepa. More je toplo, da ne mogu da vam opišem koliko je toplo. Stvarno je mnogo toplo. Evo, to sam htjela da vam pokažem, da vidite kako to izgleda. Mi smo danas bile u manastir Svetog Mine na liturgiju jutarnju. Prvi put sam u životu bila u manastiru Svetog Mine i mnogo sam oduševljena i oduševila sam se što sam bila i što sam saznala da ovde manastir na Egini, zbog toga što je to naša slava. Mi mnogo godina slavimo Svetog Minu, to nam je slava nasleđena od oca mog supruga, to znači slava moje dece Sveti Mina. I mi, danas sam bila na liturgiju prvi put i stvarno je mnogo lepo, manastir je ženski, veliki manastir, prelepo je bilo. Tu ću malo da vam pokažem detalje iz tog manastira, da vidite kako je bilo danas. Thank you.
nedelje i tako ovde može da dođe kogod voli Grčku, voli more, voli da uživa na plaži, ne želi mnogo da potroši, voli duhovno da ode u manastir neki na liturgiju, Sveti Nektar je tu, bili smo juče na liturgiju jutarnju, Sveti Nektar je Eginski čudotvorac, bili smo juče u Svetu Katarinu, tamo smo želeli da budemo na liturgiji, međutim liturgije nije bilo, ali pošto je Sveta Katarina preko puta Svetog Nektarija, a u Sveti Nektarije svakodnevne su liturgije, tako da smo prešli tamo i onda smo otišli, ostali i vratili se. Ima prevoz, mnogo lep, da se dođe od Luke, Egina, gde je veće mesto nego ovo. Ima ovde Perdika, ima nekoliko, na Egini ostrvu ima nekoliko mesta gde se letuje, znači ima glavno Egina, to je pored Luke mesto, veće, najveće od svih. Onda ima ovo ovde, malo mesto, sa ovom prelepom plažom Agija Marina. Evo da okrenem kameru da me vidite, da vam pričam. Znači, postim Perdika, to je drugo mesto koje nisam bila. Ovde prvi put letujem u ovom Agija Marina ili Agija Marija. Zaštitni znak ovog mesta je Ognjena Marija i evo tamo ima, zato sam vam pokazivala da ne gledate mene, i je crkva posvećena Ognjenoj Mariji. Pretoplo je. Uopšte bez ovih suncobrana i bez ove žarke ne može da se sedi. I danas, kažem, plaža je prepuna i stvarno mnogo je lepo. Htela sam da pitam kako ste vi, šta radite, da li ima te korone u Srbiji i šta se dešava kod vas, da li ima mnogo bolesnih, ja čitam novine, pratim, ali nešto mi malo, to sve je nekako poremećeno, nije baš sigurno da li je korona, je li tako? Mislim, vole bi da mi pišete. Uglavnom, pišite mi kako ste vi, da li, kako vi provodite vreme, da li je lepo vreme kod vas, da li planirate da dođete vi u Grčku i šta vi planirate ovog leta, da li se bojite novog virusa, tog napada, da li je Nestorović tačno, mislim, u pravu kada kaže da to nije korona, on kaže nije to korona. I sada ja pričam sve vreme, a ovde muzika se čuje i sada može se desiti da mi taj video i propadne, nisam sigurno, sad ću da vidimo da ja to probam da vama postavim. Pa ako može, pišite mi o čemu želite da vam snimam videoje. Odavde iz Grčke, šta želite da vas snimam. Eto, toliko za sada, pa se čujem u sledećem videu. Veliki pozdrav!